Poslednje informacije iz Novog Pazara, videli smo i uznemirujuće snimke na društvenim mrežama da ljudi po hodnicima leže i čekaju. Ja bih vas zamolio samo, na samom početku situacija u Novom Pazaru je bila alarmantna. Bila je alarmantna iz razloga što je u izuzetno kratkom roku bio veliki priliv pacijenata i to pacijenata sa ozbiljnijom kliničkom slikom. Ne samo bolnica u Novom Pazaru, neke druge bolnice teško bi se snašle u tom momentu. Taj moment je postojao. Ali smo shvatili o čemu se radi. Odredio sam koordinatora profesora Slobodana Jankovića iz Kragujevca, koji se spustio dole sa anestezijolozima, sa pulmolozima, sa tehničarima, sa sestrama, sa lekarima iz Kraljeva. I dole, ono što sad ja mogu, dok mi pričamo, da vam garantujem, jer sam na satnom nivou sa ljudima iz Novog Pazara, što sve mi dokumentuju, je pod apsolutnom kontrolom. Apsolutnom kontrolom. Netačno je da je u Novom Pazaru umrlo 12 ljudi za 24 časa od korone. Apsolutno netačno. Apsolutno je netačno da u Pazaru nema dovoljno opreme, da nema dovoljno materijala. Ne znam zašto to neko radi, ali neću ulaziti u to. Moje, kao čovjeka ministra zdravlja, da vam kaže kakva je realna situacija i da odgovorno tvrdim za to. Apsolutno ima dovoljno opreme, ima materijala, ima lekova. Stavljena pod kontrolu situacija, napravljene zone, napravljeni punktovi i za dezinfekciju, i za prolaz, i za preslačenje, i crvene zone, i sve. Da li uz napore? Da, uz napore. Neću sada ulaziti uopšte u razloge. Mi ne možemo u ovom momentu da se bavimo razlozima. Naš prioritet su pacijenti i da njima pomognemo i da omogućimo da sistem funkcioniše. Kome je bio cilj da taj sistem ne funkcioniše dole, da se napravi nešto, bit će sigurno vremena za analizu, ali ja vam sada odgovorno tvrdim da je dole situacija pod apsolutnom kontrolom. Kogod kaže nešto drugo, ja kažem da to nije tako.